Niko od članova porodice nije očekivao da će Milica ostati u drugom stanju. Zbog mnogobrojnih svađa nisu prihvatili za drugarku za snajku. Mila Milošević je noćas ušao u Belu kuću, a pred pretres nedelje odveo Milicu Veličković da odradi test na trudnoću. Test je pokazao dve crtice, što znači da je Milica u drugom stanju. Zadrugarka nije bila oduševljena ovom informacijom. Užas, nemamo gde da živimo, nemamo posao, majka mi nije tu, rekla je Milica. Njen dečko Borislav Bora Terzić je rekao da je spreman da osnuje sa Milicom porodicu. Terza, da li si spreman da preuzmeš odgovornost, upitao je Milan. Jesam, volim je i bit će sve okej, okay, rekao je Terza. Borin rođeni brat nije krio da je razočaran jer mu je snajka trudna. Nikako iskren, u šoku sam, ne znam šta bih rekao. Ovo nije trebalo da se desi, nismo srećni uopšte, ovo je horor. Mama i tata su u šoku, ljudi, niko nije zadovoljan, rekao je brat.